Nagradni konkurs SBB fondacije Rekonstrukcija ispunio je svoj cilj i okupio sve one koji svakodnevno brinu o životnoj sredini. Stiglo je više od 500 izuzetno kreativnih ekoloških rešenja. Sanja Madić osvojila je drugo mesto na ovom konkursu. Prijava na konkurs bila je videozapis o oživljavanju sela Pakleštica, odakle su njeni koreni. Sanja, kako kaže, živi rekonstrukciju. Svojim zalaganjem za očuvanje životne sredine i uređenjem seoskih sredina, ova Piroćanka motiviše zajednicu da se pokrene i postane ekološki svesnija. Sanja je osvojila drugo mesto i dobila električni trotinet. Video prikazuje obnovu stare seoske mlekare u seoski dom i muzej Pakleštica. Sanja je predstavila rad Branislava Andonovića, koji je poreklom iz Pakleštice, a koji je finansirao kupovinu mašine za štampu i inicirao obnovu seoske mlekare. U principu ova godina izuzetno važna i aktivna bila za nas, za našu zajednicu, konkretno Pakleštice. Okupilo se nas nekolicina koji smo baš bili uporni i koji smo uspjeli sve to da realizujemo uz pomoć naravno ljudi dobre volje. Uredili smo kupalište u selu, uredili smo seoski dom sa muzejem, što je stvarno nešto baš posebno i što treba videti. A sve to doprinosi očuvanju tradicije i sela i tih nekih tradicionalnih vrednosti. To nam je u stvari i bio cilj. Tokom letnjih meseci organizovano je čišćenje dela Zavojskog jezera, koje se nalazi nadomak sela Pakleštica. Što se samog konkursa tiče, mogu da kažem da je samo jedan naš segment u stvari tipično ekološka akcija, a to je čišćenje Zavojskog jezera od plastične ambalaže. Tom prilikom je sakupljeno preko 100 džakova plastike koje je tu godinama se sakupljalo. A inače, cela ekipa i cela organizacija prepoznali su našu celokupnu akciju, koja je u stvari dovela do svega toga, kao izuzetno pozitivnu, i hvala im na tome. Hvala što podržavaju našu aktivnost i što to promovišu. Mi smo emotivno vezani za tu našu zajednicu, za selo Pakleštica, odrasli smo tamo i stvarno smo hteli, imali smo želju da uradimo nešto korisno i pozitivno, da nekako vratimo život na selo. I nadam se da smo u tome i uspeli. U planu je uređenje dečijeg igrališta u selu Pakleštica. Na proleće će biti realizovani brojni projekti uz podršku i pomoć nekolicine entuzijasta i istomišljenika, kaže Sanja. Organizatori konkursa ocenjuju Sanjin rad, oživljavanje sela Pakleštica kao pravi primer toga kako treba brinuti o budućnosti mesta u kojem živimo i kako složna zajednica može mnogo da uradi za istu i zdravu okolinu. Ovo je pobednički video. Ali tu priči ne beše kraj. Jedna vrata se zatvoriše, ali se otvoriše nova. Seoski dom osmislila je divna ekipa ova. Vredni Pakleštanin Andonović Bane od početka je rešio da nestane. Oko sebe okupi ekipu odabranu, pa najpre kupalište u Joni Osvane. Mlekara stara postala je dom, zahvaljujući velikom čoveku tomu. I još mnogo divnih ljudi ima dobru volju da napravimo priču još bolju. Mnogi ideje se za budućnost kroje da sačuvamo i obnovimo selo svoje. Živi bili pa videli kako se naša Pakleštica veseli.